veče, poštovani gledaoci. Možda i sami često postavljate pitanje šta je humanizam, ima li među ljudima dovoljno solidarnosti. Ovakve scene kao da demantuju savršenost ljudskog bića, demonstracije, terorizam, pa i ratovi gotovo svakodnevno na vašim ekranima. U nedostatku pravih reči često umemo da kažemo da se ljudi ponekad ponašaju kao životinje.